Ovdje imam 2 kg opranih breskvi i prvo što ću raditi, prepolovit ću je i izvaditi košticu. I sada ću iseći breskvu na manje komadiće. I tako ću iseći sve breskve. I kada birate breskve, birajte ovako tvrđe plodove, nemojte uzimati prezrele breskve. I sada ću iseckati i ovu breskvicu. I ovako iseckane breskve sipat ću u čiste tegle. Napunila sam tegle i sada će mi trebati sok od jednog limuna. I u svaku teglu ću sipati po 1 supenu kašiku limunovog soka. I dodat ću po 1 supenu kašiku šećera. I na kraju ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegla. Sipat ću i vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I tegle sada ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!